Rocco! Danas se Poco igra superheroja. Sa gospodinom Marfijem. Gospodin Marfi! I Minus hoće da se igra. Šašavi Minus. Svi mogu da se igraju. Poco ima kostim superheroja. Super Poco. Šta bi Minus mogao da bude? Super Minus! Šta će danas da rade dva superheroja? Šta rade superheroji? Bore se protiv razbojnika. Ovde nema razbojnika. Nema ih ni tamo. Nema ih nigde. Poco ima ideju. Poco pipiti pop. Šta to crta? Kita? Velikog guštera? To je velika žaba! Velika, neustrašiva žaba je zarobila gospodina Marfija. Neko mora da spasi gospodina Marfija! Ovo je posao za Super Poca! I Super Minusa! Super Poco i Super Minus će spasiti gospodina Marfija od neustrašive žabe. Ali prvo, Super Poco mora da preskoči veliku zgradu u jednom skoku. Zgrada je baš visoka, ali ne i za Super Poca! Super Poco je preskočio visoku zgradu. Jesu li superheroji dobro? Ništa ne može da zaustavi Super Poco. Super Poco i Super Minus će spasiti gospodina Marfija od neustrašive žabe. Super Poco ima snagu desetorice dečaka. Super Minus ima snagu 10 pasa. Žaba neće da pusti gospodina Marfija. Zla žaba je mnogo jaka. Super Poco, budi oprezan. Jesi li dobro?
više ne želi da se igra superheroja. Boli ga ruka. Ponekad, kada te boli ruka, zagrli majmuna i bit će ti bolje. Ali ne može! Onda možeš da zagrliš Minusa. Zagrli Minusa, stegni ga čvrsto, bol u ruci proći će brzo. Kada zagrliš nekoga, osjećaš se bolje. Da li te i dalje boli ruka? Minus je doneo super zavoj. I super heroje ponekad boli ruka. Da li ti je sada bolje? Mnogo bolje. Odlično, Poko. Šta je sa gospodinom Marfijem? Super Poko ide da ga spasi. I Super Minus! Super Poko i Super Minus će spasiti gospodina Marfija od neustrašive žabe. Spasili su gospodina Marfija! Danas se Poko igra super heroja. Sa Super Minusom! I Super Marfije! Najbolji prijatelji se lepo zabavljaju. Devojčice i bombonice, dečaci i gorile, vreme je za Pokovu predstavu. Na glavačke pa u krug mesec.
Poko putuje, Poko putuje, Poko putuje. Se pozdravimo. Najbolji prijatelji se vole. Najbolji prijatelji.